U Mlekarskoj školi dr. Obrin Pejić u toku je prva raspodela mesta za domski smeštaj. Pored julske raspodele, zainteresovane đake koji nisu iz Pirota očekuje i druga po konkursu krajem avgusta pred sam početak nove školske godine. Prva raspodela je od 3. do 14. jula za smeštaj učenika, redovnih učenika u domovima učenika. Tako da je to i kod nas. Druga raspodela je od 24. do 28. avgusta za preostala slobodna mesta. Kod nas, nažalost, uvek ima slobodnih mjesta u zadnjih 15. godine. Takva situacija u, kažem, većim domovima širom Srbije, to se uglavnom završava u prvom delu, u prvoj raspodeli. Kod nas je do sada 20 učenika upisano. Po konkursu imamo prava na 75 mesta za učenike i 15 za studente koji se upisuju tamo u septembru. Dom učenika je otvorenog tipa, kaže Surlandžis, i dodaje da ima sve uslove za normalan i konforan život đaka i studenata. Što znači da smo otvoreni za sve učenike svih srednjih škola, pirotskih srednjih škola, za učenike koji su van opštine Pirot, tako da kogod želi može da dođe, uslovi su nam kao i obično sjajni. Mi smo od 50. godina renovirali dom, da podsjetim i to. Mi smo sada, da kažem, na nivou standarda hotela visoke B kategorije. Sve sobe su sa kupatilima uglavnom. Od 24 soba, 20 su sa kupatilima. Ove četiri nisu, ali se manje više oni ni ne koriste. Uslovi su dobri. Učenici imaju sve moguće uslove za normalan, regularan život i rad, za učenje. Imaju pomoć nadzora vaspitača, bezbednost na najvišem nivou. Đački i studentski život u domu ima posebnu draž. Za porodice učenika od velikog je značaja i cena smeštaja koja previše ne opterećuje kućni budžet. Cena je od prošle godine nešto uvećana, sad je 8.050 dinara. Ni to nije puno, ja pretpostavljam da znate kakve su cene okolo i hrane i svega i smeštaja. Znači, u tih 8.050 učenik ima sve, sva tri obroka, pomoć nadzora vaspitača, pomoć od tehničko osoblje i noćni čuvar su stalno tu, tako da učenik praktično može da dođe 1. septembra, odnosno 31. avgusta na smeštaj i ukoliko želi može biti non stop ovde u domu, može da ide kući kad god želi, a i ne mora, ima sve uslove ovde da radi, živi, odmara. Za prijavu u dom učenici moraju da ponesu standardnu dokumentaciju, overene fotokopije svedočanstava od 5. do 8. razreda ukoliko polaze u prvi razred srednje škole, uverenje o prihodima po članu porodice za period januar-mart ove godine i lekarsko uverenje ne starije od 15 dana koje se ne prilaže u prvoj raspodeli, već ga đaci donose krajem avgusta.